kaži mi povodom svega ovoga što smo pričali do sada i ovog zadnjeg izlaganja, imaš i neku poruku da pošalješ ljudima, ne moram mladi i stari, znači generalno ljudima našim, da nešto da... A svaka emisija znači ne smeju dozvoliti i da nemaju svoju decu. Svi imamo nečiju drugu decu, od naših prijatelja, od naših rođaka, braće, sestara, komšija. Pa znači svi mi treba da imamo edukativni način delovanja, da bi tu decu spasili i posle nas, kada odemo sa ovog sveta, da ta deca nastave. Znači, to je poenta našeg života na ovom svetu.